давай, горене! Горене! Иду же вам! Zoko, ima tamo, Zoko. Tamo, generalno, tamo, u onom delu. Do 21 čas uključujemo gradski centar za obaveštavanje. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Beograđani, jako znate da poravimo. Isključite struju, zatvorite gas, otvorite prozore, spustite roletne, pomerite zavise, ponesite pripremljene stvari i lagano se spustite u svoja skloništa i zaklone. Sirene koje su upravo označile vazdušnu opasnost pozivaju da se uputite u skloništa. U skloništima sledite informacije i uputstva koje će slediti iz gradskog centra za obaveštavanje. Gotovo.